Tajvan je saopštio da je veliki broj kineskih borbenih aviona uleteo u njihovu zonu vazdušne odbrane. Ministarstvo odbrane Tajvana navelo je da je u nedelju 19 aviona, uključujući lovce i bombardere sposobne da nose nuklearno oružje, ušlo u zonu vazdušne odbrane, preneo je BBC. Tajpej se žali više od godinu dana na misije kineskog ratnog vazduhoplovstva u blizini ostrva. Kina smatra Tajvan svojom provincijom, ali Tajvan sebe smatra suverenom državom, dodaje britanski mediji. Kina za sad nije ništa komentarisala. BBC dodaje da Peking često pokreće ovakve misije da izrazi neslaganje sa komentarima Tajvana. U junu Kina je navodno poslala 28 aviona u tajvansku zonu vazdušne odbrane, što je najveći upad koji je registrovao Tajpej.